Ahora, mi otac također ne više uzmiče. Ona je meni govorila za sve najgore, ja neću opet u tome šta i ona je što rekao na podijel mi se četa i ono. Ovo je mrzi sad najviše od njegove. Ali i Ivice kaže dvoje porove. Kao što mi je rekla da će ga tužiti za ovo koje ona je govorila, ali me ovako kaže... Sve ona promenila. Super, nema veze, ima pravo. Ali samo ću reći jednu stvar za te stvari to. Ivana je ta koja je u milijon situacija kad sam ja... Ali dobro, svaka devojka pare, to kad rastim neka da me najviše mrzi. Zemina je Mina i ova treća. Kad je bio taj dođe, kad je bio tajni rođendan, možda isto da se vrati snimak na terasi ispred Šiša bara, ja sam onaj povekao da ja ne mogu da bude sa njom, imali smo svaki dan dva pre toga vezan za tu koreografiju za svašta, ja sam rekao da mi vređa, mi neću što je to dalo, ja što je rekla, molim nemoj tako, ja sebe mogu da li imen je, ja ti to ima da liši. Ona plaka, žali se mesto bio. Mata, žali se, mati, evo da ste ja sam ovo, kad ja sam ja, šta sam ja, moj, kusko, ja sam ovo, evo da, dvojka molima, da je pisa kao da budi to, plakala, mati, plaka, sva, a ne li imala da. Dosadno virus. Pa da, mene ne znaš, on sumnje mene, ne to voli. Nikom u životu ne bi sumnjao te, sram je bio. Od sada prebaciš mene, šta? Ne, ne, hoću da mi veruješ, hoću da mi veruješ. Šta sram je bio? Šta sram je bio? Da mi veruješ. Šta sam mu rekao ti veruješ, šta je problem? Ne, sve će mi kažeš, razumem, mi kažeš, kad potekne priča, ko neće imaš da mi kažeš. Prije toga. Ja moram da znam ki ste, što ti ćeš da lažeš, ovdje je to tvoj problem. Mene možeš da lažeš, razumeš? Ona hoće se sve kome da ja hoće da pričam boj, da ja su situacije naše vere, šta smo mi radili, šta smo mi pitali, kaj taj hoće mi veriš, hoće da veriš. Kako ti je, uli mi poverenje? Uli im poverenje, nisam dula poverenje koji tri mjeseca. Uli mi, ovakvi stvari... Jel te neko nekad lagao, prevarao, šta? Radiš kontra, radiš kontra ovakvi stvari. Bra. Kontra, kontra. Dobro su ono što su htjeli. Duše. Bravo. Sad, sad ću da popaju te. Pokriš se Jorganom i šabriš mi da treba znam. To si radila, taj pravo sad radiš. Ja nikad ne bih izdao to što si mi te ispoj Jorgan. Razumiješ ti? Posle laži, maži, radiš, godaš. Na Valebe da njih uvedu. Super! Gde su ti ljudi koji glasaju za mene i drže onda su izbacili sa 3%? Pa nisu na režava. Pa nijem jasno ti ljudi koji glasaju za 3% ljudi. Če su ti ljudi koji glasaju, Milane? A sve je ovdje... Kopaju, znači to znači da imaju nešto. Ne, nego je tekst da kopi to ljuče sta boje, a sad ga se zvrdi što hoće da uradi, bre. To si ja svađam, ovdje tu nemaš oko čega da svađam. To si jako glup, reći što da očiš da znađeš reality i glupom ko si prošao. Ja tebe dađem, šta je? Ne, neću da me lažiš. Ne, ja tebe ne lažiš. Šta je? Ne lažiš, šta je? Što ti ne lažiš buče svoju? Što ti nisi rekao za Aleksandru? Pa šta? Pa šta? Eto, pisa. Nema apsolutno nikakve veze s njom, to sam ja, cijel život. Hvala i šta sam ona bezvala, ja se ne sjećam koja nja. Kim to je zivo? Pa mi prebacuješ ono priču. Da pitam s kafić, nemoguće, ne znaš ima s tom, nisi u tom prostoru tu razumeš. To je lažno. Lepo mi kažeš sve šta je bilo, znam i to je to. Ja kažem, nema pravo da zamijem, nisi bili zamijem. Ivan je dobar čovjek, Ivan, ti se ne mirajte. Ne bi ti izmerio, uopšte, nije to spomno, možda nemoj da mlađe. Ja sam opet bio, nije nešto to što sam bio ove, ja kad izađem i dosta volao me skoče.